tražili, oh my god, ne. I veliki pozdrav youtuberi, što imamo sad se radi, dobrodošli nazad u Sightless YouTube. Danas ćemo igrati Skywars, solo Skywars točnije, znači nećemo ni sa kim timovati. Znači za početak uzet ćemo Sword, Ender Pearl i ove patke. Kao što vidite, evo ga, uzet ćemo ovo. Neće trebati uzet ću paučinu ovo. Možda će mi ovo poslužiti, ali ne vjerujem. Ok, znači imam jedan Ender Pearl. Dobre. Oh my god. Ok, ljudi moji, znači već sam krenuo dobro. Bol će mi trebati. Na ovdje, da sam izgledao. Ok, već sam skoro su potražili, oh my god, ne. Preživjeli smo prvi rat od... Oh my god, imaju golden apple! Oh my god, ljudi, ne mogu da verujem. Ok, ljudi moji, znači imamo li do sreće i to baš mnogo. Ne. Šta će ovdje? Ovako. Ok. Damn it, son. Šta hoćeš, brati? Če da vidim koliko nas je... Už 3 igrača prosto. Pa ne znam da mogu da ovdje istražim sve to kako zezim. No što hoćeš ti više, brati? Do sediš? Možda ubio sam ga, ok. Idemo sad na drugu poziciju, znači da ćemo otići. Ok, možda ne hvalim, otići ovdje. Sad moramo biti posljednjeg, ajde. Pobjeda. Pobjedili smo na mapi. Idemo na ovo. Izvinjam se mnogo ako vam laga. Ne znam šta mi je sa Mirrorless Action, znači mnogo mi laga na Mirrorless Action. Da, i hvala za 600 subscribera, znači mnogo vam hvala. E sad tako imam problem da mi jako laga i da mi ubrzan video na Mirrorless Action, znači stvarno nemam pojma šta je to. A kad je problem nemam pojma. Ovako. Odigrat ćemo samo još ovu rundu, znači onda ćemo završiti video, znači ovo je kratki jedan video, nisam jako dugo snimao. 4 Ender Pearla imam, tako to. Oh my god. Sad ću ovdje otići. O što? Šta dečko, ti se pa nadašao? Ok, znači sad ću... Ne mislim, ne trebam, ok, nema veze. Odu jedno ovdje. Tu je neki dečko. Surprise! Ajde bolan. A ko je bre? Oh my god, ajmo čutovo mači dečko. Oh my god, pa to mi se sviđa, brate. Ok, znači još ovo onda ćemo dirati
Ovdje sam to. Samo izvinjam se, jako mi laga video, ne znam šta mi sa. Doviđenja. Ehe. Ima li još neko koji živi? Još 3 igrača je preostalo. Oh my god, ovaj dečko ima hak. Oh my god, oh my god. Doviđenja, brother. Pa duj se, tatici. Ajde, 17 strela. Ne, tako puno strela. Ne. Ovo znači rat, ovo znači rat. Doviđenja. Kao što vidite, pobjede s nama. Znači 2 pobjede zaredom. Ajde, igrat ćemo još jedno, pa šta bude. Ne znam samo zašto ko laga, znači. Meni uopšte ne laga, nego ne znam, možda vama laga nešto. Čekajte, možda. Nema veze. Kao što vidite, ovdje nema nijedna. Šta? Aha, boga, mislim da nemam nijedan ovaj, šta već končit. Ajde, probamo da preživim se samo jednim čestom. Ajde, ako pobedim, onda lajkovat ću na brigu. Ok, ljudi moji, znači ovako. Ubit ćemo ovog dečka, koji ne zna šta hoće tu uraditi. Umoj, kada ima ovog, dankišne. Tamo je neki lik, hoće da mi se prikrade. Nemaš pod dunjana, brate. Pa dečko, pa bravo, pa ti si pro. Ok, ljudi moji, znači ovako. Surprise, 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 surprise. Ajde, dobre. Ostaviš samo moj kjer živ, ne. Ok, još 2 igrača prostala, znači ovo je previše lako, znači. Moj PvP, znači, igra sam PvP, znači vežem svaki dan. Mora se, s kilaurom. Šalim se malo. Odići se do ovdje, ovako. Znači ovo je prelako. Tamo još jedan lik, znači ovo ćemo laganini. Pa ne može sakriti od mene. Pogledajte, dečko se sakrio. Dečko, glup si. Ojda, mora se skloniti, mora se skloniti, mora se skloniti. Dođi, dođi, dođi. Oh my god, sam što ubedi sam. Cigan što radi, pobedi na mapi sve vatrine. Znači, hvala vam. Šalim se. Mala žala, znači. Dobro, znači, došli sam banom, bio na mom. Sad please, YouTube banom sam. Izvijam se ljudi, ja sam za ciganjstvo, dan terere se dobio ban. Šalim se malo. Ok, ljudi moji, ako vam se like ovo video, ako vam se svidio video, obavezno lajkate i subscribe, šerujte i znate šta već, komentirajte, bacite komentar. Ako želite stream Survival Games, Skywars, Prison, što vi hoćete, PvP, Skyblock, Faction, Creative, KBB, The Bridges, Vanilla. Vidimo se ljudi u sljedećem klipu.